idemo mi na jedno veoma važno pitanje. Bezbednosni izazovi o kojima nas redovno obaveštavaju predstavnici vlasti izgleda da se samo nižu. Pretnje atentatom na predsjednika Srbije danima su uznemiravale javnost. O nastavku borbe protiv organizovanog kriminala redovno se priča. E sada, šta je zanimljivo u svemu tome? Da li je to činjenica da srpska policija nema direktora već otprilike 3 meseca? Da li to znači da je za prevazilaženje svih pomenutih izazova dovoljan ministar policije, šef bezbednostno-informativne agencije ili neko treći? Ko se danas bavi tim poslom? Ko će i kada naslediti penzionisanog Vladimira Rebića i zbog čega sve to toliko dugo traje? Moji gosti večeras, bivši savezni ministar policije Zoran Živković i Momir Stojanović, on je bivši direktor Vojno-bezbednostne agencije koji nam se uključuje iz Niša. Dobroveče obojice, dobroveče i vama gospodine Stojanović, hvala što nam se uključujete. I vama gospodine Živkoviću, naravno, hvala što ste nam došli ovde u studio. I hajde najpre da malo objasnimo, gospodine Živkoviću, najpre vas da pitam, da malo objasnimo tu ulogu direktora policije. Dakle, ispade nekako da se može bez direktora policije. Međutim, da li je to baš dobro da bude tako? U Srbiji se u zadnjih 10 godina može i bez ustava, bez prava, bez kulture, bez morala, bez bilo čega. I očigledno da vrh vlasti, čitaj Vučić, misli da može i bez direktora. Nije 3 meseca, nego malo više. On je otišao na odmor negde u septembru. A vi mu i odmor računate? Ne, pa on je otišao na odmor pa se nije vratio na mesto. To znači da ima jedno 4-5 meseci kako nemamo direktora. Direktor je vrlo važna funkcija. Ako neko želi to da provede, kad pogleda zakon u policiji, ali recimo žandarmerija ne može da bude korišćena ako to ne odobri direktor policije. I neke mnoge druge stvari. Da li tu funkciju recimo može, pošto u ovom momentu njega menja njegov zamenik, da li u punom kapacitetu zamenik bivšeg direktora policije može da obavlja tu ulogu? Nije zamenik, nego je sad neko vede stanje. A to podrazumemo recimo da imamo vede stanje i u Niškoj policiji, gdje imamo vede načelnika Niške policijske uprave već mesecima zato što nema ko da postavi direktora. Ne može. Direktor ima ličnu odgovornost za mnoge stvari i on mora da postoji, takav je zakon. I to što njega nema, to koči mnoge stvari, a mnoge stvari su na ivici zakonitosti. Postoje čak i neke lične stvari koje su jako važne, pa čak i jedna moja, recimo. Koje? Ja čekam, evo već 4-5 meseci da mi se odgovori na zahtev, da mi se produži dozvola za nošenje oružja. To bi trebalo da potpiše direktor policije. Tako je, a to sam u avgustu već predao. Nažalost, imam tu dozvolu već 20 godina, pošto je to posledica zaključka da mi je ugrožen život. Nuđeno mi je da imam obezbeđenje, rekao sam da je to previše, ali alternativna stvar je da ja imam sam. A koji je zaključak, možda bude posle izbora? Ne znam. Hajde da uključimo i gospodina Stojanovića. A samo još jednu stvar. Zamislite kad imate ovakvog ministra policije, a da nemate direktora. To je posebna tema. Gospodine Stojanoviću, kako vi gledate na činjenicu da Srbija nema direktora policije? Pa kako bi gledao nego na elementarnu neodgovornost onih u Ministarstvu unutrašnjih poslova koji su trebali da prate tok, odnosno da spoznaju kada gospodin Rebić odlazi u penziju, a to je 19. decembar, i da mnogo pre toga pokrenu proceduru, odnosno raspišu konkurs za novog direktora policije. Kako to nije urađeno, sad imamo rešenje u kome je gospodin Vasiljević, odnosno aktuelni pomoćnik bivšeg direktora policije, sada je u VD stanju direktora policije, što zakonski nije ispravno, nije dobro, jer i čak i da je u funkciji vršioca dužnosti, to bi morala vlada svojim aktom, ukazom da ga postavi. To što ga je ministar unutrašnjih poslova postavio, ne znači da ima ingerencije kakve bi imao direktor policije. Da, zato što tu nedostaje i konkurs koji je potreban. Da, izvinjam se, prekinula sam vas, ali kažete nema sve ingerencije, da, zato što nema ni konkursa po kome je postavljen. Apsolutno. Pa vidite, mislimo, nema ingerencije da rukovodi policijom, jer ono što je načelnik generalštaba u Ministarstvu odbrane, to je direktor policije u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Faktički čovek koji je zadužen za operativni rad policije i za sve policijske poslove,
I možda nekome odgovara da još jedno vrijeme ne bude direktora policije kako bi ingerencije direktora policije preuzeo aktuelni ministar unutrašnjih poslova i kako bi sve istrage koje se, pogotovo po kriminalu, korupciji, mnogo osjetljive istrage koje se, ako se sprovode danas u Srbiji, bio direktno upoznat ministar unutrašnjih poslova i time izbjegnuta mogućnost da direktor policije kao stručno lice rukovodi time i izbjegnuta mogućnost da direktor policije može da usmjerava te istrage u nekom pravilnom toku, već da te istrage budu usmjeravane po meri interesa aktuelne vlasti, tako da rezultati tih istraga vidite kakvi su i kakvo nam je stanje ukupno u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Da, a gospodine Živković, evo, pošto smo sada došli svakako do ministra unutrašnjih poslova, hajde da zamislimo da je sve po zakonu i da je sve kako bi trebalo da bude. Kakve su njegove ingerencije nad radom policije? I da postavimo stvari onako kakve su danas, dakle, šta ministar policije danas ima kao svoje ingerencije nad radom policije? Ministar je političar. On upravlja ministarstvom u političkom smislu. To znači da definiše prioritete, da odlučuje o kadrovskim rješenjima po postupku koji je usvojen, to znači za direktora, recimo, konkurs, da prati rad, da daje izveštaje o tome, da obavlja inicijaciju međunarodne saradnje. A mi imamo sada ministra unutrašnjih poslova koji je otišao neki pre par nedelja u Rusiju da cinkari neke Ruse koji su ovdje imali neke sastanke. To je da o ruskoj službi kaže šta se ovdje desilo. To je možda posao referenta. Direktor policije mora da ima iskustvo u operativnom radu, mora da zna do detalja sve zakone i sve postupke koji su započeti, da prati postupke koje radi policija po naredbi tužilaštva ili ono gdje pomaže tužilaštvu i tako dalje i tako dalje. Očigledno da je i ova stvar. Mi imamo u VD stanju 20-ak načelnika policijskih uprava po Srbiji danas. Imali smo u VD stanju direktora EPS-a, pa sad to plaćamo 10 miliona evra dnevno. Imali smo na masu ljudi u VD stanju i to je očigledno neka Vučićeva šema da drži ljude na pola, da ne smiju da zucnu, jer su na VD stanju, nisu utemeljeni ni na koji način, a to se pretvara u to da mi ne znamo gdje nam ide država. Da mi ne znamo, recimo, Asomakum istraga. Počela je 2014. Ja sam je pokrenuo. Da li je to završeno? Ne, nije. Da li su... opet nam to negde nije pod ingerencijama direktora policije. Ne, ali kako ćemo pamtiti, pitanje je šta gospodina policija radi po tom ovoj postupku? Da, hajde da pričamo o tome šta je radila za vreme mandata gospodina Rebića. Šta vi kažete, gospodine Stojanoviću, vreme gospodina Rebića na čelu srpske policije, kako će biti zapamćeno? Pa bit će zapamćeno da je gospodin Rebić bio direktor policije koji se o ničemu nije pitao. Ja imam dobro mišljenje o gospodinu Rebiću, ali sam njegov izbor za direktora policije je u neku ruku čudan. Za direktora policije trebaju biti birani ljudi koji se bave istragama, ljudi u najmanju ruku najiskusniji operativci iz uprave kriminalističke policije ili načelnik uprave policije. A mi smo izabrali direktora, odnosno načelnika uprave saobraćajne policije za direktora policije. Čovjeka koji se bavio jednom oblašću koja nema nikakve veze sa kriminalom, korupcijom, sa svim onim operativnim radom koji sprovodi policija dnevno u okviru svojih zadataka. Tako da gospodin Rebić je svojim pristankom pristao da bude tu postavljen i da se ništa ne pita i u suštini se ništa nije pitao, jer da se nešto pitao ne bi imali ove afere oko ukupnog stanja u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Jedno vrijeme rukovodila Hrkalovićka, drugo vrijeme sam ministar Stefanović, treće. Prosto se postavlja pitanje ko je uopšte rukovodio sa radom Ministarstva unutrašnjih poslova. Tako da mislim da gospodin Rebić, znači direktor policije, rukovodi i obradama koje su u toku, odnosno predmetima koji su po iznosu kriminala i korupcije u samom vrhu u našoj zemlji. I on raspolaže svim podacima i saznanjima iz tih istraga. I on je upoznat sa svim i usmerava te istrage preko nadležnih referenata od nadležnih odseka, tako da je ključna ličnost u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ja bih samo podsjetio, zamislite
kada smo imali, kada je Veljović to radio kao načelnik UKP-a, šta bi mogao Rebić da naredi Veljović jednom iskusnom operativcu koji je u službi za borbu protiv organizovanog kriminala dugi niz godina radio? Nama trebaju iskusni ljudi, a očigledno da je Rebić jedno vreme od 2016. godine pa sada do decembra ove godine figurirao kao direktor policije i za ništa se nije pitao. Ja se usuđujem bukvalno da tako kažem, za ništa se nije čovjek pitao. A nije on kriv. Ajmo sad samo malo jer su njegove ingerencije da se sprovodili ovde u studio. Pošto evo gospodin Stojanović još kada je odgovarao na prvo pitanje, rekao je nije se nekako išlo po logici stvari, znalo se kada on ide u penziju, jel tako? Zbog čega se po vašem mišljenju to nije uradilo? Zato ako treba da se raspiše konkurs, ako treba da bude doveden novi direktor policije, zbog čega to nije urađeno na bilo koji način? Pa bio doveden neko ko će biti profila kao gospodin Naravno. Rebić, bio je doveden neko profila ko će biti vrhunski stručnjak na tom mestu. Naravno, ja isto mislim da je Rebić potpuno okej čovek, ali ne može šef saobraćajne policije da bude načelnik policije koja treba se bori protiv kriminala. Ne zato što je on loš, naivan, nego naprosto to nije njegova struka. Jedno je saobraćaj, drugo je kriminal. Zašto se to radi? Pa kažem, to je, ova vlast uvek drži tako nešto, da sve zavisi od toga kako se probudi ujutru čovek na vrhu vlasti, šta on tog dana misli, šta ne misli, šta mu se dopalo, šta to mu se znamo, dopalo. Kako to utiče na bezbednost države? Utiče jako loše. Utiče jako loše i kao što ova vlast laže u statistici i vezano za investicije i vezano za privredni razvoj i za povećanje plata, tako isto laže u rezultatima borbe protiv kriminala. Da li je, ponavljam, završena priča o Somakomu stara skoro 10 godina? Šta je sa Krušikom? Ja sam podneo krivičnu prijavu protiv Vučića, tadašnjeg ministra unutrašnjih poslova i još neki ljudi oko Krušika. Reč nisam dobio od specijalnog tužilaštva za organizovani kriminal. Vučić je rekao pred neke izbore pre 5-6 godina da će u ponedeljak, u subotu je rekao da će u ponedeljak, da se sve zna o ubistvu ove pevačice u Borči. Dan danas nemamo ništa o tom. Znači, nemamo ništa ni o čemu. A stalno je priča da je sve rešeno. Ne, naravno, nije. Srbija je postala ono odavno, pre 10 godina, zemlja u kojoj, to je Đinjić jednom rekao, u svakoj državi postoji kriminal, ali mi smo i pod Miloševićama i sada očigledno državu u kojoj je kriminal na vlasti. I to je nedopustiva stvar. A to odgovara Vučiću da on igra svoju igru, da dokazuje kako se obori za sve, ne može da spava, svi su protiv njega, on mora sve da radi. Znači, to je jedna farsa od države, od poretka, od demokratije, to je farsa 21. veka i samo je, ponavljam, zamislite, ja sam pre 5 godina dao predlog zakona da se za funkcionere od odbornika do predsednika države pre kandidovanja uvede obavezan lekarski pregled. Ako čistačica ili najniži referent u bilo kojoj opštini mora da ima lekarsko uverenje da može da radi taj posao, naravno da to treba da rade ljudi koji vode državu. Zamislite da je to usvojeno. I da su svi ovi ljudi koji su bili kandidati, koji su izabrani i koji će sad biti kandidati, moraju da prođu lekarski pregled. Ostaćemo na zavisnice. Zamislite, pazite, taj lekarski pregled, to podrazumijeva i psihijatra i podrazumijeva i nalaz u krvi da li je nekad taj koristio drogu. Zamislite ko bi danas bio na vlasti, ako u zatvoru, da je sproveden običan lekarski pregled na koji svako ko želi da se zaposli mora da prođe. I sad svako ima neka svoja razmišljanja, ali gospodine Stojanoviću, postoji ta jedna teorija da je gospodinu Rebiću krenulo na gore kada govorimo o njegovoj poziciji, posle hapšenja Koluvije, kada je on podržao policajce koji su uhapsili Koluviju. Da li je po vašem mišljenju to tačno, da je to bio jedan period koji je počeo da u stvari označio početak kraja njegove karijere? Apsolutno se slažem. Znači, Rebić je postupio časno i on je zaštitio operativce koji su časno radili svoj posao i uhapsili Koluviju, ali se to nije uklapalo onima koji bi da kreiraju dešavanja u MUP-u i od tada je počelo sa njime, a pogotovo mu se zamera i taj period kada je on bio direktor policije, gospodin Stefanović, ministar unutrašnjih poslova, i sva ona dešavanja koja se dešavala oko prisluškivanja predsednika, oko vođenja raznih istraga prema predsedniku i ljudima bliskim vlastima, tako da je već tada bilo jasno da će gospodin Rebić ostati bez fotelje. On je čovek već odavno
mnogo prije nego što mu istekao mandat 19. decembra prošle godine, razvlašćen i on se jednostavno u MUP-u ništa nije pitao. Ključnu ulogu su preuzeli neki operativci iz uprave za borbu protiv uprave kriminalističke policije koji su pokušali dolaskom ministra Vulina da se nametnu gospodinu Vulinu, a posebno da se nametnu aktualnom predsjedniku, pa su onda pokušavali da dokažu, čeprkaju po radu Ministarstva unutrašnjih poslova i dokažu koliko je bilo inkriminacije u samom postupanju službenih lica u Ministarstvu unutrašnjih poslova. I jedno i drugo šteti ugledu i efikasnosti rada policije. Ja se nadam da će posle gospodina Rebića na čelu policije doći iskusan operativac, stabilan operativac koji će uspjeti da sve ono što se proteklih, ja bih rekao već 7-8 godina loše dešavalo u MUP-u, da MUP od toga očisti i da poboljša efikasnost i stručnost rada, a pogotovo u kadrovskom pogledu policije. Iskreno se nadam da će to biti ličnost, ne kao Rebić, ličnost koja će biti poslušna, već ličnost koja će biti stručna i koja će vratiti poverenje u rad MUP-a i ličnost koja će uživati poverenje samih radnika, odnosno pripadnika MUP-a i koja će povećati i u konačnom i efikasnost rada MUP-a, pre svega u borbi protiv organizovanog kriminala i u borbi protiv korupcije. E, i hajde sada da pitam vas, gospodine Živkoviću. Čuli smo ovakav fotorobot, verujemo da će svako reći da tako bi trebalo da izgleda idealan kandidat za mesto direktora policije. Međutim, da li je takav kandidat osoba sa integritetom, osoba koja je stručna, osoba koja će imati svoje mišljenje, osoba koja neće biti stranački poslušna, nešto što se traži i nešto što je realno očekivati u trenutku? Sada se to ne traži, ali sigurno da takvi ljudi postoje u policiji. 80% ljudi u policiji su pravi profesionalci. Samo je problem na vrhu. Problem je šta je, znate, kad izađe u močvari, šta je na vrhu gore. I to je ta politička postavka. Evo fotorobot, ko treba da bude neko ko će biti direktor policije? Pa neko ko će da se ponaša i koji se do sad ponašao u svojoj praksi onako kao što su se ponašali ljudi koji su vodili Sablju 2003. godine. A takvih ima u policiji dan danas. Mlađih, mnogo mlađih od te ekipe koja je već u penziji, koji mogu da rade potpuno profesionalno svoj posao. Ali, evo imamo jednu farsu. Oni mogu da dođu do mesta da mogu da rade svoj posao. Zato postoji nešto što se zove izbori, a oni su 3. aprila, pa kad tamo građani Srbije izađu i glasaju ne u budućnosti političara, nego u svojoj budućnosti, kad razmisle 15 minuta, ona će glasati za političare koji će biti takvi da će misliti o njihovoj budućnosti i izabrati direktora policije i mnoge druge direktore i odgovorne lica koji će raditi svoj posao. A neće imati farsu kao što je bila danas. 24 sata se najavljuje sednica Nacionalnog saveta za nacionalnu bezbednost. Hitna sednica. Koja je trajala 38,5 minuta. Nisu mogli kafu da im posluže za to vreme. Šta je, kakva je to sednica koja je trajala 38 minuta? Pa kako je? Pa ne znam, nema saopštenja, nema ničega. A bilo je tamo 40 ljudi. To je bio jedan ono photo opportunity. Ajde se slikamo gde će Vučić da sedi na čelu stola, oko njega će sedeti neki ljudi. I to treba da bude slika, da on ponovo brine o našoj bezbednosti i o Ukrajini i o Rusiji i o Bogu Otcu. Hajde da potrošimo ovih par minuta koji su nam ostali da malo popričamo i o izborima, pošto ste nas već doveli do toga. Gospodine Stojanoviću, vi ste podržali Zdravka Ponoša kao predsjedničkog kandidata? Da. Ja mislim da gospodin Ponoš je od svih lica koji su se kandidovali ili koji će se tek kandidovati, pošto izbori još za predsjednika nisu raspisani, ima najizglednije šanse da aktualnog predsjednika odvede u drugi krug, a potom i pobedi. Na to vam ukazuje nekoliko činjenica. Čim je gospodin Ponoš, odnosno, istakao svoju kandidaturu, onda je sa svih strana i svih oružja počelo da se odapinju strele prema njemu, od toga da je on NATO oficir, da je završio školovanje u centrima u inostranstvu, do toga da bi on izdao Kosovo i razne druge optužbe i laži. Sve to govori da se aktualna vlast i te kako uplašila gospodina Ponoša, jer se radi o jednom čestitom, sposobnom, izuzetno staloženom čoveku,
izuzetno inteligentnom, i čini mi se da nam takav čovek danas u Srbiji treba da smiri, da pomiri posvađanu Srbiju i da da vrati institucije u svoju funkciju, jer one su otete, jer danas jedan čovek je ministar svih ministarstava i predsjednik Republike i premijer, i mi jednostavno prisustvujemo nečemu. Svakoga dana, što gospodin Živković kaže, mi razmišljamo šta je predsjednik Republike noća sanjao i šta će nam sutra isporučiti. Ja lično mislim da gospodin Ponoš, pre svega je kao vojnik, koji je navikao na odgovornost, disciplinu, koji ima organizatorske sposobnosti, obzirom da je bio i načelnik generalštaba i rukovodio složenim sistemima, adekvatna ličnost da u ovom periodu, kažem, pomiri posvađanu Srbiju i da vrati institucije u svoju funkciju. E, dobro, hoću isto pitanje da postavim i gospodinu Živkoviću i da lagano i zaključujemo ovaj naš razgovor. Je se odredila Narodna stranka? Da li se još čeka Boris, izvinjavam se, Nova stranka, prosite, molim vas, lapsus, izvinite. Da li se čeka... Više neće da vam oprosti ove lapsus. Ovi iz Nove ili ovi iz Narodne? Ma vi ćete mi oprostiti, za vas ja hoću se... za vas znam. Ne, nego li još uvijek čekate to da se izjasni Boris Tadić? Jeste li se pozicionirali vi prema tome kako Nova stranka je u subotu imala svoju konferenciju, donela je odluku da je spremna da uđe u koaliciju sa Socijaldemokratskom strankom i sad ima tu još stranaka i ja očekujem da vrlo brzo sutra preksutra već imamo i definiciju i ko će biti prvi na listi parlamentarnoj beogradskoj i ko će biti naš kandidat za predsjednika države. Znači sutra preko sutra? Pa u narednih nekoliko dana, dan dva. Mislim da je jako važno ko će biti na tom mestu i ko će biti izabran. Ne sumnjam u dobre namere mog kolege iz Niša koji je rekao da se smiri svađa, ali ovo nije svađa. Kad kriminalci napadaju žrtve, to nije svađa među njima, nego to je kriminal kriminalaca prema žrtvama. Prema tome kriminalce treba rešiti. Treba rešiti na način koji je zakonit, a to znači u zatvor. I da tu stavimo tačku na sve to. Recimo, imamo jednu situaciju. Ja očekujem da naš predlog za predsjednika države bude neko ko će da se iskreno i onako potpuno emotivno, ali racionalno bavi, recimo, sa znanjem ko je stvarno ubio Olivera Ivanovića i ko je pomagao u tome odavde, ko je opet Asomakum, Krušik i sve te stvari. I ja ponavljam, očekujem, građani, ne razmišljajte o budućnosti političara, nego o svojoj budućnosti i glasajte za onoga za koga biste mislili da bi mogao bar pola sata da se brine o vašem detetu ako vi morate da odete na pijac i da mu ostavite dete da ga malo pričuva. Mnogo hvala što ste bili naš gost. Hvala i vama najljepše što ste nam se uključili u emisiju, gospodine Stojanoviću. A vi ostanite.